Ja bi još malo ovoga. Stvarno je izvrsno. Samo izvolite, poslužite se. Hvala. Mama, a zašto partizani nisu smjeli da beru šljive iz voćnjaka? To je mamin budući violinista. Oho, bravo. Mišo, sine, idi u svoju sobu, nemoj smetati kad stari pričaju. Ponekad je teško današnjoj deci objasniti neke stvari iz naše prošlosti. Jo, baš bi bilo lepo da se ovako češće okupljamo. Da, kad se stanovi ne dodeljuju tako često. To može biti i neki drugi povod, a ne stan. Upravo ste, koleginice. Evo, već godinama radimo zajedno, a ja tek sad vidim da ste vi jako zgodni. Pa to je vaša greška, kolega. Ja sam sad u najboljim godinama. U ludim godinama. Sa medicinske tačke gledišta, najbolje doba kod žene za ljubav je oko 40. godine. Znači, kod nas je došlo doba da se ljubav proba. Ali oprezno, oprezno. Ljubi, ljubi, ali glavu ne gubi. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je moj suprug. Drago nam je, pridružite nam se. A, moj muž je uvek umoran kad dođe s posla. Izvolite, poslužite se. Hvala. Kolega, kad putujete na specijalizaciju? A, nema više specijalizacije. Sve specijalizacije završili smo pre stabilizacije. Ma, proba. Za pivo.